Što bih htio izdvojiti, je da radimo na rap, to jest ja radim na rap pjesmi, burac moj. Dobar beat, a? I tu je tekst i još to treba do kraja, barem 2 versa, burac. Ali treba to biti malo duže. Uglavnom, kad smo već kod 2 versa, ja sam rekao da ću smršaviti. Pa da uporedimo rezultate. Prije i poslije, kužiš. Bolji sam, dobio sam onak sam ih malo konstruirao. I na rukama sam isto onako bolji nek prije. Uglavnom, to je bitno, ali nije hitno. Uglavnom, ljudi, to je bilo to da vas obavestim. 7.8. sam u Zagrebu, sjebali su prugu, ne znam zašto. Uglavnom, 7.8. ja sam u ZG i nadam se da ćemo, da ću izbaciti redovno klipove, da.